Da se uvede sistem obrazovanja kao u Izraelu. Da roditelj može da bira između dve opcije. Da postoji školski sistem u okviru koga ću ja da se nešto pitam. Ja, Miroljub Petrović ili čovjek koga ja postavim. Da bude disciplina. Da budu odvojeno dečaci od devojčica. Da postoji kodeks prisutnog oblačenja. Ne može da dolazi u minićima. Ne može da dolazi u pocepanim pantalonama. Ende. Ali to nije ništa nerealno, postoje privatne škole koje to... Postoje, ja ti pričam o državnim školama u Izraelu. Da. To je broj 1, broj 2. Da se uredi domen malih privatnika. Da se uredi domen malih prijatelja. Ne on ima fotokopirnicu, ko ova u Leskovcu ima fotokopirnicu, fotokopiram učenica knjige, razumeš, tamo fotokopira po nekim niskim cenama, razumeš, kupuje neke kineske tonere, razumeš, da dobije nisku cenu. I dođe, brate, inspektor, jao, kopiraš knjigu koja ima autorsko pravo. Neka knjiga od pre 70 godina. Jao, 50.000 kazna. Znaš te za njega 50.000 kazna, bato? Da, 400 i nešto evra, 420 evra. To je ko da joj vadiš zdrav zub, brate. Ti si žiljavaš nad malim, razumeš, a ove velike, razumeš, pronađu 400 kilograma kokaina u njegovom trgovinskom lancu, nikome ništa. Nikome ništa, razumeš. Ovo je uličar, lomi prozore, izloge po Beogradu, tuče ljude u podzemnim prolazima, niko ne sme da ga procesuira. Ovaj napada ljude u restoranu, pola 4 pesniči, razumeš, čoveka koji mu je oponent u poslu, konkurencije u poslu koji se bavi, nikom ništa. Znači, glavonje su zaštićene, ti što su se prodali tajnim društvima i tim međunarodnim terorističkim organizacijama, a običan narod da se šutira i da se gazi. Znači, ajde da neko brine običnom narodu. Da možeš da biraš, da ti dete ode, kad si poslao dete u školu, da znaš da mu se tamo ništa loše neće desiti. To je broj 1 i broj 2, da će tamo nešto da nauči što će mu trebati u životu, a ne da samo nauči da se glupira i da se drogira. To postoji u Izraelu, mi ne tražimo ništa što ne postoji na svetu. Evo, to postoji u demokratiji, u izraelskoj demokratiji. Izrael je velika demokratija. Znači, eto, to tražimo. Znači, da se uredi taj privatni biznis, da postoji ta vrsta reda. Da se zakonodavstvo malo reguliše, brate. A ne, zove neka dronfulja u Miniću na seksualno zlostavljanje. Odmah izleće, brate. Njena drugarica u Miniću u pravosuđu izdaje nalog policiji od 2 metra i 120 kila da idu da hapse. Odmah idu da hapse. A tebe kad pljuju novinari, uličari tabloidnih medija, to se razlači po 17 godina. Čekaj malo da se tu napravi red. Ne možete naši ljude da hapsite i da maltretirate bez ikakvih dokaza. Da se tu malo napravi red u pravosuđu. Razumeš? Da nam život bude koliko toliko dostojan. Mi danas imamo nedostojan život. Dostojan život imaju ovi uličari, krimosi, oni misle da je to dostojan život. To je uličarski život, to što oni pare prave, prodaju drogu, okreću milione, žene oblače po šopinzima, razumeš, pare iz London koji im rode neko dete sa 2 glave, kilavo, grbavo, ćopavo, oni misle da vode dostojan život. Da omogućimo ljudima koji hoće da vode dostojan život, zakonski okvir, da ih niko ne gazi. A ne ti otvoriš privatan biznis, odmah te ovaj kolje sa 17 papira, 40 dozvola, ovo ono, porezi, kidanje. Čekaj malo, da omogućiš ljudima koji hoće da budu... Dišu. Neće si da rade u sistemu, neće si da se učlane u stranku. Neće da se učlane u stranku. Razumeš? Ima ljudi koji neće se učlane u stranku. Da bi imao privilegije zbog toga. Za take ljude da se ti boriš, ako ima takih ljudi za koje ti... Ako takih ljudi postoje, onda da se boriš. Tako da to su neki zakoni, ti neki... Razumeš? Osnovni. Sad zavisi koliko si ti uticajan, koliko vlada ne može da se formira vlast bez tebe. Ako vlast ne može da se formira bez tebe, ba to. Razne su opcije onda. Da. Ovo su razne opcije. Ukidaju se sve kockarnice. Znači, neću da vidim sportsku kladionicu u Srbiji. Znači, ko bude otvorio sportsku kladionicu, znači, ovo je zakon odmah. Znači, odmah izleće ko ovo što ga prijavljivala ova u Miniću, tako da izlazi policija, razumeš? Da ga zatvore, da. Na više nivou mi možemo da tražimo religijsku policiju. Kao u Iranu. Pošto stoji, vi u okviru države, vi ste nesposobni da se brinete o moralnim pitanjima. Vi ste nesposobni. Napričamo mi paralelnu policiju, ko što postoji komunalna policija, bit će
tradicionalna policija, moralna, nazovi kako hoćeš, da ćemo mi da stavimo naše ljude koji imaju osjećaj za moral. Za takvu vrstu, razumeš? Nema kockarnice, bat. Da kažemo, nema striptiz barovi. Vi pravite žurke po vašim jazbinama pacovskim, razumeš, pa tamo dovodite ove mučenice što nemaju majke da vam džuskaju po šipci i ovo. Nikakav problem nije. Nema neki problem. Ali javno. Neću da vidim, brate, donji veš na bilbordu. Neću da vidim donji veš na bilbordu. Odmah rušimo vladu. Odmah. To zavisi koliko vlast ne može bez tebe se formira. Pa izgubit ćemo tu pare, ovo. Izgubit ćete pare. Brate, malo više radite promociju droge, ne znam ovo, ne znam ono, muvajte preko carine, šta ćete vi da radite, vaše demokratske metode, ja nemam pojma čime se svime služite. Razumeš? Hoću da ovaj narod, razumeš, funkcioniš. Znači, ne tražimo mi da se ukida prostitucija, da se ukida kocka, ali da nema javno. Jer tu prolaze naša deca. Vi pravite to po vašim mišim rupama. Ne mogu ja da ukinem u demokratiji dilanje droge. Ali, brate, nek to bude po mišim rupama. Ne može da bude u školskom dvorištu. Evo vam evropske škole, pa tamo njima prodajte. Ali da mi imamo naše škole. Gde neće da bude droga, bato. A vi prodajte vašoj deci drogu. Ne zanima me. Jeste evo demokratija. Izvolite, prodajte vašoj deci drogu. Vodite ih na ekskurzije, da se kurvaju, da se mrkaju, da ovo. Radite šta hoćete sa svojom decom. Ali dozvolite da mi možemo da mi radimo s našom decom, a ne da nam vi otimate decu. Zato što nećemo da deca uče evoluciju. Evo ti najbolji primer, ova religijska jevrejska organizacija Lev Tahor, koji sad počeli da razlače po medijima. Da, njih su krenuli. Jedna grupa religioznih ljudi, jesu oni fanatični malo. Proganjaju ih u Kanadi što neće da šalju decu one kanadske majmunske državne škole. Neće da šalje dete. Kaže, neću da mi dete uči da je nastalo od majmuna. Kraj priče. I onda ih maltretiraju. Oni, brate, iz Kanade došli u Bosnu. Ovo skočili u Bosni da im se krvi napiju. Samo što su prošli kroz Crnu Goru. Ja, moj prijatelj iz Crne Gore, objavljuje tekst na portalu. Teroristička organizacija. Šta pričaš, bre? Koja, bre, teroristička organizacija? Pa pogledaj čime se bave. Mi sam vidio, Miroljube, ja mislio to teroristi. Otišli u Albaniju. Ali sklanjaju se, beže. A neće da prihvate destruktivan sistem vrednosti. Razumeš? Da, idu kao naši Srbi u Crnu Goru brda. Kao što su išli tada u ta brda da se sklanjaju, da sačuvaju dostojanstvo. Kao što znate, sada imamo pitanja gledalaca. Eto, svako ko podrži Dijalog podcast na našem Patreonu može direktno da učestvuje u kreiranju našeg podcasta, da postavlja pitanja našim gledalacima, normalno da preporučuje još razne stvari tu. Tako da krenut ćemo sad kratko sa pitanjama gledalaca. Imamo ovde pitanje